Dragi naši, dobrodošli u naš novi video. Ispred mene stoji jedan velika kutija i da, nije sponzorski. Znači, ovaj put nema sponzora i svi videi koji smo kupovali, aparate ili nešto, nisu sponzorski, to da vam navedem. A ova kutija je od prošle godine, od 12. mjeseca i tek je jučer stigla na našu adresu. A sad ćete vidjeti, s nama je u kadru i mali šef. A sad ćete vidjeti šta je u ovoj lijepoj kutiji. Čekaj. Dobro, ja sam malo i ovako. Evo ga. Matova pjesma. Čekaj, idem po naš. Čekaj. A ćemo mi to razriješiti ovako. Tako. A mislim, zapakirali su ko da idu, ne znam kamo. A u kutiji se nalazi sljedeće. Sad ćete vidjeti. Ovo smo strgali. Ovo će biti. Evo ga. Gorenje mikser. Zapravo sjeckalica, mutilica i štapni mikser. Da. Evo. Opa. Tu će ovako. Možeš ovo metni sa strane. Pazi, unutra se put ne nalazi. Ne, tu su. Ja takav otprilike imam doma. Ali je samo štapni mikser. I mogu vam ga reći, ja ga već imam 4 godine. I što se tiče mene, on je jako dobar. Dobro, sad ću vam ja reći točno što, a nema ništa. Vidjet ćemo upute. Znači, kao što rekoh, evo jednih uputa. Evo ih. Odnosno uputa. Dobro, otvaramo. Da vidimo šta kutiju, ili... jedna kutija. U kutiji se nalazi sljedeće, evo da odmah vam pokažem šta se nalazi. Ovo je jasna izjava. Da. Ovo su upute. A u kutiji se sljedeće nalazi jedna postaja. Čekaj. Polako, jedno pod jedno. Štapni mikser. Tako. Da je zapravo sjecka, kao sjeckalica štapna. Evo, tu je glavni... Štapni mikser, u stvari. Tu je... Mikser, njegova glava glavna. Motor zapravo preko kojeg radi. Tako je. Onda sljedeća je na redu... A čaše su samo malo. Moramo ih izvaditi. Evo Ivane, i ti gledaš. I ti gledaš. Evo ga. Tu su čaše, valjda. Čaša za štapni mikser. Tako je. Plastična. Menzura zapravo. Da vidimo šta je tu sjeckalica. Sjeckalica, dobro. Sjeckalica. Sjeckalica, da vidimo. Aha, tu je, evo ga. Ops. Nastavak za... Kako je to palo? Ne mogu se staknuti. Pa dobro. Kičma me strašno boli. Aha, ovaj gornji dio. Od miksera valjda od ovog... Da, kad ide za kapica, tako je. I došla je jedna... Došla vam je, znači, di to sve ukupno bude stajalo. Eto ga. Bazna postaja, di će to u kuhinji, samo ne znam di ćemo mi to staviti, ali dobro. Evo ga. To ovako bi... Aha. Dobro. Sada. To koliko ja vidim, to bi trebalo možda i ovako stajati, dobro. Znači, to bi otprilike trebalo, koliko ja pamtim, ovako. I valjda ovaj dio...
i da ovako meni se čini da to je jedan iza drugoga. Zašto mi imaš tu čep? Aha, ovo je kao da se može prenositi. Ti mi to usta, ha? Ha, dobro. Što je to zeklo? A, dobro. Zeklo je. Samo malo ljudi, danas smo nešto neorganizirani. Ali dobro. Danas smo baš nešto neorganizirani, ali dobro. Ajde Ivane i ti pročitaj šta je. Daj Ivane, da. Znači, ovo je bazna stvar. Koliko ja kužim u stvari, to bi trebalo ovako biti, samo da vidim u kojoj on, ne vjerujem, on bi više išao ovdje. Pogonska jedinica. Da. Dobro. Bacio je dobro. Dobro. Ide pogonska jedinica, gum za uključivanje i isključivanje, gum za održavanje, podešavanje brzine. Noga za miješanje od nekađajućeg čelika, jedinica za sjeckanje, nož za sjeckanje, posuda za sjeckanje, jedinica za miješanje, motorica, čaša. Dobro. Evo. Znači, te tri stvari... Tih deset stvari. Dobro će nam doći jer otvaramo novu sezonu Eko obitelj kuhinje. Tako da će nam sad dobro doći, imat ćemo pravi mikser u jednu. A di je onaj dodatak, da baš nije. Evo da. Taj dodatak ide. Tako. I taj dodatak on ide na ovu temu. Lijepili su mi njega. Nagleda. Moramo s tim biti jako oprezni, dosta je to sve slabo, ono, ne znam što bi čovjek više rekao. Je tako, Ivane? Eto ga. Znači, s nama će u našoj kuhinji se sad i pridružio Gorenje. Kao što sam rekao, ja imam takav sličan doma, ali jedno stuk. Evo ga. Ali jedno stuki. Dobro, to mi je jasno. Šta? Da nije za pripremu pire krompira, to mi je jasno. Za pripremu za pire krompira imamo sjetnjegovu gnječilicu kako je. Da. Ovaj štapni mikser. Uh-huh. Čekaj, on mora biti. Aha, ovo se zaključava. A kako onda on? Aha, on ide ovako nekako. Onda ide. Onda ide ovako. Čekaj, kako se on postavio? Tu nekako je. Ovako. Čekaj, sad ćemo mi to vidjeti. Da. Ne pokazuje to kako se uvori. Evo ti ga. Znam, ali kako... Kaj bi to... Mislim da čekam. Da, samo... Ne, mislim da ima druga finta. Da se prvo... Da on sad zaključam. Da on se prvo ovako ne ide. Ne ide. Čekaj. Daj.
maknulo. On ima 4 kraja. Da, i to je ono. Da. Sreća moja. Smijalice moja. Mislim, valjda, koji ste vi? Koji smo mi debili? Jel idem? Ne idem. Čekaj, daj ga primiti. Čekaj, samo sad ću ja vidjeti, možda. Sad ću ja... Pa ja samo da mi ne sruši mikser. On bi treba nekako ući. On bi nekako trebao ući. A ne znam da se on negdje pritisne ili šta. Čekaj malo da vidim. Čekaj samo imate neki pipak. Aha, to je za vrtenje. To ide unutra. Čekaj da ga ti drži da ja probam staviti. Ajde, dođi. Dođi ti tati, ajde. Tata. Tata, tata. On bi trebalo li šklecnuti ili nešto. Ne, to ti ide u štapnu govor. Na to ti onaj aparat sjeda i onda. Znam. Kako da vidim to? A kužiš, oni nemaju slika 8, čekaj. Čekaj, treba. Čekaj, gledaj. Tata je tu. Kako ga koridraš, želim? Ništa, kaj bi. Govorili malo brže. Ivane. Za oslaganje miksera. Nam bolno je briga, pošto. Pa oni ne znaju ništa, oni ovako se... Ne, mene ti to više ne dira. Ne, ostavim, uzmem malo pa ću ja probat kada naći tu u uputstvima ljube. Čekaj, pa znam, pa trebala bi, pa imala sam takav mikser. Sličan. Da, ali to ti je druga vrsta, to je gorenje goga. On ima i neku čaku unutra. Mislim da je bio isto u gorenju. Nemoj, strgat ćeš mi, onda ti to otpada. Pa nije, pa... Pa vidiš, pa to i ja vidim. Kužiš, on je tu uopće. Da? Šta je bilo? Reci, ljubav moja.
Aha, on bi se trebao samo gurnuti, evo ga. Dobro, okej. Okay. Daj uzmi ti malo, ja idem po struju izvuć. Struja mi je tamo kod bijelog dvora. I čekaj da malo me riješim. Ljudičku. Evo ga, kao što ste vidjeli, malo smo se zezali sa ovim. Evo dubre. Dobro je, Ivane, dosta. Sada moraš plakat. Evo! Evo ga. Ja ušao da prekidaš dan. Da. Malo ćemo tu poredit. Tako. Ivane. Evo sad ćemo mi vidjeti ove stvari. Da li to sve funkcioniriše? Funkcionira ili ne? Ja sam stavila mikser unutra. Dobro, nemoj prazan mikser. Pa da vidim, jel radi sve? Ne. Evo ljudeki, da ćemo isprobati sve te jedinice. Dobro radi. Radi, ko radi ne boji se radi. On isto ide tako nekako. Da. Da vidimo mi. Dobro, eto ga ljudi, dragi naši. Mislim da je isto bio i taj koji smo mi imali od gorenja, ali da je ovoga bila ova starija linija. Da je to nekome od, mislim, od postanara ostalo bilo. Da smo mi uzeli. Mi smo kupovali i da smo uzeli. Šta mu je ovo? Šta mu ovo dođe? Dobro. Dobro. Čekaj se da neke malala brzina gore. Sad postavljam. Sad postavljam malala brzina. Izgleda. Da vidimo koliko ima. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 brzina. Eto. Eto, to je tak. Da. Da, vidimo kaj kući taj ide. A onda pretpostavljam da ovo ide s tim.
Pretpostavljam. Ne, mislim da ti tu ide onaj štapni dio. Ovaj. Daj mi kutiju da vidim kak izgleda to. Ne, to bi išlo. Nema naprijed ništa. Opet idu da bacio. Dobro. Ne znam baš da bi to... Daj mi ovaj... Gdje je kutija? Tu ja mislim ide ovaj... Ovaj. Krug, da, ali daj da vidim po kutiji ako je naslikano. Aha, tu je naslik... Aha, eto, sad vidimo. Veća, a nisko ide štatni. Znači na ovo ti ide štapno. To? Tu ide štapno, da. A ovo ide sin. Tak. A onda je mikser tu se da. A tu ide ona posuda. Tu ide posuda, a tu ide na ovo, vidiš da imaš tu još nešto. Tu valjda ide mikser, ima nešto što se za... Kvači, zašto se zakvači? Možda. Ovak. Ne, čaša. Nije čaša da vidim. Nije li čaša... Ivane. Čaša je premala. A vidiš? Aha, ovo ima manje da se pretekle iza plohu ima, gledaj. Da. Čekaj malo da im... Evo, pa upravo ja to gledam, pa ne mogu gledam. Joj, mali partivić. Nemoj to, ej, Ivane. To je plastično. Ne vidim nigdje. Dobro. Dobro. Ovo ide sin. To smo riješili. A tu kao da jede nešto. Ivane, evo sad. I ti ćeš to pogledat, ajde. Da, uopće. Jedinom čekaj ovako. Da. Tako, da. To je valjda ujedno i cijeljelica za čašu. Dok se opere. Da. Istina sam, istina. Ivane! Istina! Vidiš me! Ma šta me briga, reci mama, šta aha, me... Aha, onda valjda ovaj ide na mikser. Ko je? Ovaj dio ide na mikser. Ali na čemu se onda ovaj drži? Batina, ako ove dvije imaju ovaj glavni dio. Valjda na ovome. Ne. To ti ovak treba biti koliko sam ja uspio shvatiti. Jel vidiš? A da. Vidi ga. A da, vidim. Evo ljudeki. To je to. Kutiju ste vidi. Mikser koji ne zauzima puno mjesta. Da. Bit ćemo ga sad. Opet je neko... Moram dignuti upute. I opet je neko dudu šušnuo. Vada pucijem to. Pored struje, da. Eto ga. Eto ljudi. Bilo mi je drago da ste nas pratili i ovaj put. Dobro, malo si bio miran. Da, danas sam malo bio miran. Onaj, dobro, niste vidjeli video glavni koji je bilo. Eto. Šta drugo reći? Dobro. Daj, nemoj.
Da. Eto, ljudeki. Evo, poznata skretajuća vrećica. Da. Ajde, to možemo baciti. Vidjet ćemo. Da, možemo. U kutiju ne, u kutiju možemo pospremiti negdje. Mora tamo. Moram dignuti jamstvena. Da, ovaj, da. Tu je, koliko s druge strane, ovaj, ti se sad moraš sagnuti opet kad buriš pod stol. Da. Eto ljudi, bilo nam je drago, lajkajte i šerajte nas. Eto, dragi naši, dobrodošli u Eko obitelj. Evo našeg sinčića malog s nama, sad u ovom kratkom šortu. I evo, maleni je nahranjen, preslučen, sve što ide, da beba bude sretna i vesela. Tako je, i s nama je od danas na kanalu, još će biti starih videa, ali nema veze, ali novi videi idu van sa ovim tu predivnim. Danas je 9.6. Datum govorim da se za kada je mani. Da, da je, čekaj. 8.7. je bilo, da, 9. Danas je 9.6. i od 9.7. i od danas mali s nama je. Pozdrav. Ivane, ej, ajde pozovi ljude da se svi pretplate na naš kanal. Ajde. Zovi. Ivane. Mapuću se njemu. Ivane. Pozovi ljude da pogledaju svi naše videa, ajde. Ajde. Može? Pa ipak si ti šef našeg kanala. Ajde, mi te moramo slušati. Ivane. Ja bi tu su prst. Ivane. Alo. Uuu, koji pobjedić.